gospodo, dobar dan i dobrodošli. Kao što ste već upoznati, završen je konkurs koji je raspisala opština Čajetina sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, a za 3 mere aktivne politike zapošljavanja, stručnu praksu, javne radove i samozapošljavanje, za koje su opredeljena sredstva u visini od 5.800.000 dinara. Ja pozivam predsednika opštine da vam se obrati i kaže nešto. Ovdje sa mesta ili moram tamo? Možete tu. Možete da iskoristim priliku u ime opštinske i svoje lično ime da vas pozdravim i da vam poželim sreću i uspeh u saradnju sa opštinskom upravom i da pozdravim i naše predstavnike Nacionalne službe za zapošljavanje sa kojima smo zajedno radili ovaj projekat i nije to prvi put, radili smo, ja mislim da je 3-4 godine da zajedno sarađujemo, ali evo kažem ove godine se desilo da država nije opredelila sredstva onako kako smo sa početkom godine dogovorili, tako da su ova sredstva koja su sada opredeljena za sve ove oblike zapošljavanja su iz opštinskog budžeta. Nadam se da ćemo u narednoj godini nastaviti saradnju i da će država imati malo više sluha i da će opredeliti sredstva za podsticaj i razvoj zapošljavanja, a eto vama koji ste iskoristili ovu šansu i koji ćete naći svoja radna mesta, da duše jeste za sada privremeno, ali nadam se da će kroz neke buduće mere vlade i podsticaje ostati mogućnost lokalnim samoupravama i da vas primimo u stalni radni odnos, da imate mogućnost da se zaposlite da ovdje u svojim sredinama radite, da napređujete i da razvijate svoje sklonosti ka nekim budućim pozivima. Ja stvarno ne bih nešto mnogo da dužim, a i ne volim kad ove kamere snimaju ili da se promovišemo na ovome. Mislim da ovo jeste posao lokalne samouprave i jeste posao i ministarstava i države da stvara ambijent, da se mladi ljudi zapošljavaju, a i oni neki koji su ostali u ovoj tranziciji bez posla da mogu da se prekvalifikuju i da nađu neke druge poslove. Tako da, eto, još jedno vam ja želim puno sreće i uspeha u ovoj saradnji sa našim institucijama. Tu je javno komunalno preduzeće, kulturno-sportski centar, turistička organizacija, privatnici, vidim tu Dimivet, jel tako veše, Dubravko i ne znam koja još od privatnih firmi iskazao želju i potrebu da primi mlade ljude, tako da se i u narednoj godini sigurno nastavlja ova aktivnost za neke koji će tek doći, ali evo još jednom da vam kažem da ovdje nema nikakve politike, niti bilo šta politički želimo da iskoristimo ili bilo ko da to politički zloupotrebi, već samo od vas tražimo da sutra u tim svojim poslovima i se odgovorno, pošteno odnosite prema poslodavcu i prema društvu, tako da nemojte sigurno da imate bilo kakvu dilemu da će neko od vas da traži da se negde učlanite neku političku partiju, bar to od nas nećete doživjeti, nikad niko nije doživeo, bez obzira ko šta pričao tamo sa strane ili vama govorio, znači ovde ko je dobio posao u javnim preduzećima, to vam odgovorno tvrdim, nikad nije bio uslov da se učlani u bilo koju političku partiju. Ako vam je to nekad neko rekao, znajte da je zloupotrebio našu dobru volju i želju, a samo od vas zavisi da li ćete da iskoristite svoju šansu u svojoj lokalnoj samoupravi koju ste dobili i tako treba da se ponašate i to je jedino naš zahtev, a da li ćete produžiti vaše ugovore, da li ćete ostati u ovim javnim preduzećima, verujte da zavisi to samo od vas. A svima trebaju dobri, pošteni, odgovorni, nikome ne trebaju politikanti, političari ili neko ko zloupotrebljava. Samo vama, najviše mladima pričam, koristite svoju šansu da se dokažete kroz posao, poštenje, rad i odgovornost. Znači, to će sigurno biti preduslov za budući vaš rad, buduće vaše pozive i buduće vaše te odnose, pozicije, mogućnosti da pomognete svojoj lokalnom samoupravi, da stvorite ambijent da se još neko posle vas zaposli, a ne kako je do sad bilo da se samo ja uvalim u javno preduzeće, lokalnu samoupravu i svaki sljedeći koji bi došao bio bi dočekan na nož. Kod nas nije takav slučaj, verujte da uverit ćete se u to samo ako pokažete svojim znanjem, trudom, poštenjem, vi ćete trebati bilo kome i u privatnom sutra biznisu ili u svojim nekim opredeljenjima da se opredelite da radite vi kao privatni preduzetnici, a javnim preduzećima stvarno trebaju ljudi koji će da se dokažu i da u svojim profesijama opravdaju te svoje diplome. Ništa ne znači ako neko dođe i kaže evo ja imam diplomu, pa milion ili dva ljudi u Srbiji danas ima diplomu ako je nije opravdao kroz svoj posao i to svoje znanje napredio kroz saradnju sa svojim kolegama i iskustvom. Da ja ne držim neke moralne pridike, ali stvarno vam od srca želim puno uspeha i da dobro sarađujemo i da stvorite šansu, mogućnost i vašim nekim mlađim kolegama da dođu i da razvijamo zajedno i lokalnu samoupravu i javna preduzeća. Eto, ja toliko, hvala. Za realizaciju mrežnog aksa opredeljeno je 3.898.192 dinara za 17 lica koja će biti angažovana kod poslodavaca Opštinska uprava Čajetina, Turistička organizacija Zlatibor, Javno preduzeće Kulturno-sportski centar Čajetina, Komunalno javno preduzeće Zlatibor, Specijalna bolnica za bolesti štitaste žlezde i metabolizma Čigota Zlatibor, Agencija za računarsko programiranje Exceptional Up i Dimivet veterinarska stanica. Pa ja molim sad da pristupimo potpisivanju ugovora, najpre Opštinska uprava. Ivan Lazović, Snežana Petrović. Onjović Aleksandra. Sve djeca iz mog naselja, nek se tega sve danosti ili tamo. Iz mog. Nije bilo namještajka, ali eto. Danijela. Turistička organizacija Zlatibor, Njemčević Dušan. Čepić Nevena. Majstorović Vladimir. Kulturno-sportski centar, Šukilović Ivana. Lazović Slobodan. Sekulić Nikola. Komunalno javno preduzeće Zlatibor, Stanić Duško. Vladimirović Dragan. I Đurović Tadija. Ivanović Ilija. Potpisani su dakle ugovori za stručnu praksu, za realizaciju mere samozapošljavanja Za realizaciju mere samozapošljavanja opredeljeno je 960.000 dinara za 6 lica, dok je za meru javnih radova opština Čajetina izdvojila 910.000 dinara za angažovanje također 6 lica u komunalnom javnom preduzeću Zlatibor Čajetina. Neki od ovih ugovora su već potpisani, a neki će naknadno biti potpisani. Još jedan veliki aplauz za sve one koji su dobili svoju šansu i da je pravilno iskoristili.